Ovo vreme iznedrilo je sjajne ljude i odlične predavače. Nespremni smo bili za ovaj vid nastave, za ovaj vid obraćanja deci, s obzirom na to da smo mi navikli da sa njima razmenjujemo energiju i ljubav na časovima, i ovo nam je nekako zaista jedno neobično iskustvo. Upravo struka ju je izabrala da stane pred kamere i prva snimi javni čas. Najlepše je kad vam pišu deca. I imam, ja sam sve te poruke koje sam dobila na Messengeru screenshotovala, jer đaci sad znaju što znači, ja zapravo slikala taj ekran kako bih mogla da se podsjetim koliko je to zapravo dragoceno i lepo. Profesor srpskog jezika i pisac za decu i odrasle, i ne svojom voljom, već zbog posla i profesionalnosti, postala je omiljena i okarakterisana kao izuzetan nastavnik. Dragi đaci, gledaci, danas... Ovo nije vreme za samo reklamu, ovo nije vreme za priču o nastavnici koja postaje, jel, popularna u tom virtualnom svetu i na taj način se obraća svojim đacima. Mislim da je vreme u stvari da pričamo o tome koliko je to zapravo odgovorno i teško. Ovo je jedinstvena prilika da vidite koliko jedan predavač ulaže i vremena i znanja, ali i iskreno pristupa čitavoj situaciji. Uz sve to mora da bude i majka i supruga i domaćica. A s obzirom na to, jeli, da sam majka dvoje dece, onda sam svedok toga kako to izgleda od kuće. Ja nemam neku kućnu pomoćnicu, sa žena koja apsolutno sa svojom porodicom deli te neke kućne obaveze, i oni jesu stvarno nekako tu da pomognu i svih ovih dana vrlo angažovani, i angažovaniji nego inače. Tako da, pa eto, svakodnevno koji svaka žena kuvam, spremam, peglam, strahujem, kao verovatno i većina, u stvari od te neke neizvesnosti kako će sve ovo izgledati. Ne znam nikad, ne mogu da kažem pošto se ovo završi, jer koliko sam shvatila, ovo će da traje. Gotovo da je pedagoški šokantno da internet nije naročita pomoć, ali i ko ume i ko nije znao, mora u ovoj situaciji da se ponaša shodno situaciji. Ali nastavnici bi bilo dobro da se obuče da bi znali, jel, kako decu usmeriti na prave sadržaje upravo na internetu.